Na Grejištane zbun... Jel ovo kokolina? Vjerojatno. Da bola između gasa. Ajde, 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 sad čekaj. 066 za Kristijana. U Vladi smo provodim ulicu. Tehnički baš smo privodili. Šta se mu dešava, brat? Ajde, možemo, možda nas je dovoljno, ano šta mislim. Koleginice, pa vama je to štikla za bola. Samo da vidimo da je... Opa imao i municiju za revolvera. Ne treba ovo jednoj dami kao što ste vi. Šta se ne dešava? Dama i oružje ne ide zajedno, njima trebaju suknje. Koleginice, javite se, glas. Šminkica. Skida lisice, krv ti jebem. Vraćaj pištolj vam, da te lično ubijem njim.